Miće, Lazar su izbacili novi klip, samo ću to reći. Ajmo da pogledamo ovo. Dobro jutro! Oh, ne čujem. Zamislite, spavate zajedno, Miće i Laza spavaju u krevetu i... I kao... Probude se zajedno i napiju kaficu, kako romantično. I me vidite dobro ovdje na live-u, sad ću da se zoomiram ovdje da vidim koliko se ja dobro vidim. Pa dobro se vidim, dobro se vidim, dobro se vidim. Samo sekundu, to. Čekaj. Dobro. Dobro jutro, kako kome, nekako živite stasirom svako jutro. Samo da stavim ovo, to. Osjećaj na teskobu. Da, danas smo odlučili da vam snimamo kako izgleda kompletno jedan ceo naš dan. Ja, jedno čekaj. Kao što ste vidjeli, naš dan svako jutro počinje nekom svađom. Obično je to oko toga zašto njih... E, vidio sam ljudi neki TikTok. E, se sećate li juče na live-u kad sam pravio sprdnju, bukvalno za muđu, kad sam rekao... jebote, ovaj muđa gradi ovu kuću 10 godina, te garažu, te kuću, te uvek doda nešto i ljudi kao fazonu, evo ga sad počne muđu da hejtuje kao mnogo Kenja lik. Ja gledam buras komentara, ljudi su preglupi. Ljudi su najgluplji, najgluplja bića u koji hodi univerzumom, sigurno. Znači, najgluplja bića u univerzumu 1/1. Kad je video dobio bi to... Čao, ništa ne čisti. Šta se desilo u ovoj kuhinji? Oh ne, ostavili su sudovi koji nisu izvađeni. Ko može da drugi to uradi? Ma sigurno zanima šta ja zapravo radim. Ujutru, ja kad ustane... Goldie, fani što čekaš njih, bukvalno. Ja samo moram da ne... Evo pa nemoj to ceo dan ljubi. Lepo da mi da pave, da čistim ujutru. Neka devojka je rekla da ona uveče namjerno malo zaprlja da bi ujutru imala šta da čisti. Imam samo da kažem, psihoterapija više i nije toliko skupa. Ćao. Ja ne znam, ja sam isprozivao svaku maltene osobu na... Svaku maltene osobu na sceni, ljudi su zvonu mnogo Šarki Kenja. Što mi to nisu pisali pre 4 godine? Tad sam isto mnogo Kenja, nije mi jasno. Bež. Šta si dobao na? Bez sebe sam dobao bež. Posljednje vreme koristim samo ovaj SPF i ovo je bukvalno moj SPF živote. Čekaj. Zavisi, imaš rutinu kao muškarac 2 sata ujutru. 2 sata. Moram malo se povećam. Ovo sam nekako mali, a tako. Sad ja moram prekinem svoj obročić jer dolazi strahinja. Heši! Da, svi se pitali za te... Mnogo mi je drago, ja imam strah od zaboravljanja. Nemojte da me zaboravite. Strah, kako se osjećaš danas? Ej, ja sam super, sad sam se nešto sa mojima malo iskreno, ono, podžapao lepo. Pod žapa, malo sam s mojim pod žapa. Dan je lep. Pa tako je zvučalo. Šta im je s klipom, kakav konfuzija? Znamo da. Uglavnom izašli smo iz stana, idemo do Kineza da kupimo makaze da bih ja tvoje pantalone napravio da su bermude. Dobar dan. Makaze. Makaze, to tam. Ove su 150, jeftine su i ova. Miča, dejte pa kako? Hoće li seče fizički svoje ove bermude? Sada i... Ja mislim da oni troluju, ne troluju, sigurno ne troluju. Nema šanse da troluju. Idemo zapravo šta se radi, ja sedim pozad... Gde je moj Šarki omiljeni NPC druže Goldi za tebe tata, šta je sve lik postigo sam? U šta je postigo, ludilo brate, ludilo brate. Baš sam je postigo ludilo. Dejte, ali posto sam ja jedan pre svega muš... Rentoko. Karac sigurno u sebi meni to ne smeta. Međutim, mi sad idemo da snimam. Volim što njegovi fanovi koriste reč NPC, ja ne znam ništa značite. Samo da vidite kako to izgleda kad strahinja snimamo crni humor i... I ovo će biti jedan od vaših omiljenih segmenata, a to je crni humor sa Mićom i strahinjom. Ja, crni humor. Nije! Nije! Strahinja naravno... Ne, ljudi mi pričaju sa čmarim Bakija, ja nemam nijedan klip s Bakom na kanalu, ne, friska, friska. Totalno prsuti na komentari, nijedan s bilo kakvim mozgom. Znači, nijedan sa bilo kakvim adekvatnim argumentom. Sa smrću, mrakom, bolesnom. Da, strašnje samo reći koliko uzmeš pipovaću. Zato mi pumpaju ego, Ražnatović kaže, tri sam koji jebe ovdje koga MPC pet. Ide, da, eto. I možemo zanimljivo da krenemo, mi ćemo spremni smo. Meni inače tvoje vice nisu smešni, ali okej, ajde. Ja, podađe se već. Tvoje osjećanje, da. Uuu, oh my god, pođe. Mi se podađe tvoje osjećanje. Izvini, jesmo poradili. Tvoje osjećanje, da.
Čekaj. Strahinja se konačno vratio iz Italije. Čekaj. Ponovo snimamo crni humor, Strahinja se konačno vratio iz Italije. Plaćen je za ovo, inače nikad ne bi snimao. Prvi vid, zašto Strahinja nije čuo novu pesmu Eme Radujko? Miće. Zato što je umro od infekcije piercingom. Miće. Buras, šta je ovo? I onda sam ja hejter ako ja kažem da je ovo sranje, Buras, pa ne razumem. Pa kako ne konta majke, šta treba, kako da reagujem? Ja mogu samo da ljudi da fejkom i da reagujem. Jao, koliko je dobar vic. Au, preskoči, vrati sam klip na početak. Uzbuđen je, Strahinja samo reagujem. Mi smo... Prvi vid, zašto Strahinja nije čuo Strahinjina mama Danica kad je pojede Ajkula u... Kad ne bi snimao. Prvi vid, zašto Strahinja nije čuo novu pre mama Danica... Kako zove Strahinjina mama... Kad je pojede Ajkula na Malti. Udica. Kako se zove Strahinjina mama Danica kad je pojede Ajkula na Malti? Udica. Dobar, yes. Imam pravo da se meni tvoje vici ne sviđaju. I to je skroz okej. Naravno da je okej. To je skroz okej. Meni da su tvoje vici ne sviđaju. Ti nemaš smisla za humor generalno, nisi smiješna osoba. Strajal ti pun, o puno. Ljudi, izazovem Goldinite na box match da ga prekucam u glavu. Šta kažete na to? Ako pristane ono, ja i baš želao se pobijem s njim. Znači, nije on klinac više ono. 3 godine ili 4 razlike među mene i njega. 20 godina ima. Da izazovem Goldinite na box match. Sad ću da stavim glasanje. Da ga stompam, bato. Glasite. Glasite, imate anketu, ljudi. Stvar od Miće, ne može da ga slušaš više. Nije dovoljno za ovo, molim ti mu, reci kad dođete kada. Hoću, važno, iskomunicirat ću Mići da te ne plaće dovoljno za ovo što te glasa. Reci šta radimo. Ili nam se dopao ovaj look koji imamo, predugački. Look, ovaj look kao izgled, look. Su nogavice izgleda ogavno. Daj mi komentar za šta Laza radi. Upravo gledam da snimim klip kao 3 stvari koje ne treba da radite u svom penisu. To što Laza radi, namjerom sam u kolima, nekako gledam danas neko ide. Inače, ono što ljudi ne znaju o Strahinji, meni Strahinja smo Luk imali cijelu jednu... Luksić, hvala na subu. 300 vas je glasalo, 91% za da, dobro. Sad ću postao klipa zvanično da ga izvajam na boksmečne klipu i u Kriperinu ekspremu. Arci u zagradi ekstremno siromašni, kako se ne pokoravamo trendovima i tako dalje, a zapravo smo bukvalno imali makaze, 0 para u novčaniku. Kad ti znaš kao sirotinja dolazi, vrtolovice su glavi. No, ogo bolje. Kao cool široke bermude, evo snim još jedan. Ok, ljudi, trenutno se nalazimo u kafeteriji i ono što Mića i ja volimo da radimo jeste da barem 3-4 puta nedeljno odemo u kafeteriju, popijemo kafu, naravno tu je sa nama uvek i Straja, koji nas snima, pomaže oko sve. Sad skonda je nešto. Ništa ne kontam, lajte. Vega, blej, tračarimo i što inače takav tip. Odemo u kafeteriju, popijemo kafu. U kafeteriji, da. Naravno, tu je sa nama uvek i Straja. Ćao, Straja. Koji nas snima, pomaže oko svega, blej, tračarimo i što inače takav tip lika koji je tipa u stanju da mi blejimo na kafi, da se on samo isključi i krene da bleji na telefonu i Strahinja i ja smo nekako to prihvatili kao deo prosto naše sudbine. Ja nekad stvarno kada čutim previše, tipa sad sam i u Rimu, ja sam na pola sata pričao sam sa sobom. Izvini, care, pričam sama sa sobom. Ja sam tripao da ću ja izgubiti. Što su iste dijagnoze, Strahinja i Miljana Kulić. Ubiti moć govora, znači ja uvijek moram nešto kažem. Ljudi, otišao sam, vi nastavite da snimate. Otišao sam u stan, imam da izeditujem jednu kampanju, da snimim svoje 2 ili 3 klipa i to je to. Let's go. Ok, sada je 15 do 5, ja sam krenuo na seansu jer ovaj mozak mora da se leči. Dan. Dobar dan. Bolje vas naše, imali gužve? Pa. Možda su ljudi konačno otišli na odmor. Kako je danas dan ovako vama? Uvijek mi može bolje. Pa dobro. Znači njegov dan probodi se ujutro, stavi SPF, sajnit posle toga, posle toga za Blaine u kafeterici, onda sat im posle toga odi na psihoterapiju.
Marko Radunović, hvala na subu, ljubite rat. Lupite like i subscribe brzo. 600 ljudi, ajmo do 400 lajkova, brzi si, odvalite taj like. Imam osjećaj kao da malo neke probleme zataškavam, da se malo pravim lud. I tako da ćemo vidjeti šta će uspjeti ova žena da izvuče iz mene. Još uvek se upoznajemo, tako da javljam vam utiske. Što ne snima neku sad psihoterapiju? Ne mogu, laže mi je! Kada te našto toliko zaboli... Učketina sam po potrebi. U životu će te boleti. Ja nemam reči. Ja nemam reči, ja moram strahinji sad sve da ispričam se. Joj, i bilo... Zavisite ja, Bobi, jedva čekam da ispričaš kako je bila na seansi. Mnogo dobro. Pričali smo o ljubavi, da, jako kompleksne teme i rekla mi je... Tipa, ne mogu ništa od ovog pred kamerom. U jednom momentu imala, kaže kao... izvini, molim te, izvini, namjerno te provociram, mnogo mi je zanimljivo. Pa ja Boža, moraš da je pitaš šta je u horoskopu. Inače, Mića je rekao da je snimio video šta on misli o tome šta ću reći nakon seanse. Tako da vidjet ćemo... Radović kaže, treba da te izvuče, da on izvuče, a ti... Da li pogodio? I ćao ljudi, ja sam... Radović, retko bolesno osoba. Uzeo drugu kameru, upravo Lazar je odneo jednu, pošto su vam se putevi nekako različiti. Šta on sad radi? On, znači, jedne psihoterapiji, imaće neko otkrovenje, baš je onako bilo f*** up. Ako ne iskoristi riječi f*** up, ubite vam ali vidjet ćemo. Toga Lazar ide u autoškolu jer još nije naučio da vozi, iako sam ja položio pre tačno 7 godina. U toku je... Koja je Mića godište, bro? Kupovina mojih kola, treba da kupim auto. Neću vam još reći koji, pogledajte u komentarima što mislite. Da vam pokažem, u real time imamo skoro 70.000 pregleda za bukvalno ono 24 sata. Hvala vam zaista na... Svaka čast. Već 70.000 pregleda. E, sada jedemo. Večeras treba da idemo kod Leje Stankovićna. Koktele pre neke žurke, što se dobro provede. Kakva ludačka atmosfera, pogledajte. Idem na Dragi Bravo i da nešto snimim za neku reklamu za Doritos, tako da... Ukolno, sad imam kao prazno i to ću iskoristiti. Neki mi isplati se biti pedro danas, jer svite, brate, svite buraz štite ko belog medoda, kuna za učenje ta 3 sata. Samo želim da kažem koliko ja volim da jedem. Ali obožavam, pojeo bih mamu da je neko samo posoli. Pojeo bih je živu. Nekim divnim čudom ja ne kasnim u autoškolu, tako da... Stižemo sve na vreme kao što je bilo i planirano i nakon toga idemo na zagrevanje kod Leje i posle toga idemo da se opijemo. Moj autoškoli je upravo došao kraj zato što nisu uspjeli da me ubace u sistem. Što znači da Lazar Filipović džabe žurio sa seanse, mogo je malo duže da leči mozak. Tako da jedno veliko cenzurisat ću... Oh my god! Kako si tako... Nemoj Lazar to raditi više. Mogo je malo duže da leči mozak. Tako da jedno veliko... Čemu taj prostatlok? Cenzurisat ću za autoškolu, nego evo sad idem kod Straja jer ne znam šta ću od sebe. Super, valjda će me Straja sad raspoložiti na neki način. Besan sam. Još jedna stvar u mom svakodnevnom danu jeste da se Strahinji i ja vidimo. Inače, njegova cijela soba je haotična, kao što vidite, igračkice. Ovo je Pokemon ZD, pre ovo je bila neke pretužne slike koje me asocijeraju na pretužan period. I onda sam ja sam. Lik je polepio Pokemon stikere po sobi. Da. Imam 4 tetovaža Pokemon, jesi vidio? Ovo je po... 4 tetovaža Pokemona. Ovo je Pokemon, drugi su na seksualnim mjestu. 7 minuti 43. Lupite like. Znači nemojte se blamirati, lupite like. Znači odvali taj like, bati, to je to. Samo odvali taj like. Razumeš? Ne bilo problema. Ovo je Pokemon, drugi su na seksualnim mestima. Idemo na najlepšu terasicu u celom Beogradu. Tako da smo sad stigli na terasu sa, pripremite se, najlepšim pogledom na Beograd. Ono tamo je hram Svetog Savi. Kad bi samo svako jutro sebi došao i rekao sad bez prdje, to će zvučiti jako mračno, ali da mi jutarnja motivacija bude, dobro jutro Lazare, umrećeš. I sad ti pa... Ideš dalje, upozorom si, ajmo da iskoristimo dan jer ću umreti. Ja sam imao taj, to sam ti rekao, organizaciju za Italiju. Kao ja sam samo gledao sve ljude, kako samo prolazi, ja sam bukvalno bio u fazonu, sve je nebitno. Život je i prelep i pretužan i sve u jednom, ali kao sve će proći, kao... Ne mogu buraz ovo, ne mogu, majke mi, ne mogu buraz ove konverzacije, ove... Ne mogu ovo, ne mogu. Ne mogu, mora se povećati na njih da oni budu malo manji i to je to. Ne može ovo, buraz. Ne može ovo, buraz. To sam hoću da, eto, užijem, da postojim i da mi bude super. Ja uopće nisam zamislio svoj život da ja kao crkavam i sad se nešto bacakam i... Apsolutno, isto se slažem.
Došlo je do radikalne promjene planova jer smo mi totalno zaboravili da idemo kod Leje na zagrevanje, iako sam ja to bukvalno rekao u vlogu. Zapravo da vam kažem, idemo na neko zagrevanje, idemo na žurku neku u gradu. Alas Janković, hvala na subu, ljubite brat. Lopte do 400 lajkova bre, nemojte se brukate bre. Da, bili smo na Music Weeku i sad idemo na Dragi Bravo. Taman vratio san, razumiješ, u normalu i evo sad kao opet Dragi Bravo, da. Novom vlogu! Ajde, ajde! Koja je ova riba? Opet Dragi Bravo, da. Novom vlogu! Ajde, ajde! Koja je ova riba? Jebate! Bože, kao na slavi, vidi ovo, molim se. Opet Goldi u naslovu. A buraz, da da, zbog njega baš, evo, grmim s lajkovima. I s pregledima i sve, buraz. Gde ste, hejter, jet? Evo ti. Kako se ljudi tripuju da mi Goldi donosi neke, buraz, preglede. Donao mi dva puta kad sam pričao njemu u drami, to je to, buraz. Koga boli kurac za Goldi, nisam te, buraz. Nema Luketin. Tako zove, a? Ču te nađem na Instagramu posle. Aj, sad ćemo da nađem. Mada ja sigurno nemam prođu kod nje, ali prozivam sve, buraz, ono, drugare. Ubre, 220.000. Ćao, čao. Ćao, čao. Ćao, čao. Lepo izgleda, devojko, iskreno. Ali ona je bezopasna u toj ekipi, ja bi je puštao recimo da mi je devojka da blaze s tim ljudima, zato što su tamo sve pederi, buraz. Ne bi, niko je ne bi muvao. Viš, ovaj lik, ja znam da je buraz, neće smuvati. Oni su u vezi! Ali ja sam čuo da ovaj lik nije buraz straight. Ja sam tako čuo. Zato je malo WTF. Ja sam čuo da ovi bata malo sasi baki sa strane. Saša Sekulić, hvala na subu. Da ti vidiš da je meni prazna ruka, i ova, i ova. Dobro. Tu treba da se pljune. Straight je, aha, važno. Pljuvali kad smo bili mali. Stvarno. Da. Moramo još da napravimo. Hitno. Ja se stvarno ispričavam, Lazare, ja ne... Kat Von D. Brutalno! Negujem slej vrednosti danas. Jao! Naravno, Lejca ima alkotest, njen tata i njena majka je kontrolišu da duva, svaki put kad dođe... Leja, moraš da mi kažeš, gde si, koliko je najviše da si naduvala na alkoteslu? Bipovat ću koliko god da kažeš. Ja se moram ispričati stvarno što su ruke prazne. Je ponestalo soka ili... završili smo zagrevanje kod Leje i moramo da idemo do Mića. Snimi kampanju, to će imati anksuzni napad jer treba da snimaš pred tipa 20.000 ljudi. Slej šarki, slej ljudi. Bravo! Ovo je bio moment gdje sam skontio da je Strahinja to veče prešao 200.000 pratilaca na TikToku. Kako luda žurka. Kako oni partijaju, ludilo. Samo dana, ljudi molim vas. Da mi se da uradim challenge da odam na žurku s njima. Da se napijem i da odam na žurku s njima. I da vam snimam vlog. Jedna stvar samo da obećamo. Da svo troje napravimo sliku istere danas sutra ulicu. Omoga da. Samo da nas vidim u teretani najčerniji, a večeras karambo. Reci šta se desilo, sinoć. Dobro jutro svima koji su ostali do kraja ovog videa. Ja sam... Ja ostao i mojih 700 ljudi ostalo do kraja videa, brate.
bukvalno razjapuren ovaj, od sinoć. Uglavnom ljudi, to bi bilo to za današnji video. Nadam se da vam se dopalo to kako izgleda jedan naš... Kome ti daješ popularnu šarku? Ma duže komentarišem, boli me kurac. Ne baš tako prosječan dan. Ukoliko već niste, kliknite subscribe i kliknite... Njih svakako ljudi gledaju Buras po TikToku, oni imaju preglede. Zvonce da bi vam stizalo obaveštenja svaki put kada Miće i ja objavimo video. Lajkujte, šerujte, ogovarajte sa prijateljima, a mi vas ljubimo do sledećeg videa. Jedini način da te niko ne hituje na YouTube-u jeste da kuvaš i da si straight i to je to. I da nikog ne spomenješ ništa. To je jedini način.